Dragi moji, dobro mi došli. Ako vam se dopadne ovaj video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Brusnice su izuzetno zdrave, posebno za lečenje helikobakterije i urinarnih infekcija i Escherichia coli. Brusnica je drvenasta višegodišnja biljka u vidu niskog žbuna sa malim ovalnim listovima na finim izdancima nalik lozi. Njeni cvetni pupoljci otvaraju se od maja ili juna, a bobice sazrevaju krajem septembra ili početkom oktobra. Brusnice sadrže ugljene hidrate i vlakna, također sadrže vitamine i minerale kao što su vitamin C, vitamin E, vitamin K i mangan. Može da se jede sveže ili sušena, može da se koristi kao sok ili čaj ili kao dodatak arome. Sok brusnice i ekstrakti uglavnom su bezbedni za većinu odraslih. Nikada ne preterujte u konzumiranju brusnice, posebno kada je sok u pitanju, jer može da izazove stomačne tegobe. Brusnica se koristi i za kamenu bubregu, za uvećanu prostatu, običnu prehladu i mnoga druga stanja. Helikobakterija je glavni uzročnik bolesti čira i raka želuca. Antioksidansi u soku od brusnice mogu pomoći u sprečavanju rasta helikobakterije. Istraživači su zaključili da redovna konzumacija soka od brusnice u količini od 240 ml dva puta dnevno tokom 8 nedelja dovodi do smanjenja stope infekcije ovom bakterijom. Pored toga što doprinosi i prevenciji nastanka infekcije urinarnog trakta, dodatna prednost soka od brusnice je ta što može sprečiti i karijes. Osim svega navedenog, brusnice mogu pomoći i kod snižavanja krvnog pritiska, kod poboljšanja nivoa holesterola, kao i kod poboljšanja ukupnog zdravlja srca. Korisna vlakna iz brusnica mogu pomoći varenju i gubitku težine. Ipak, kada je lečenje u pitanju, prednost se daje celom plodu brusnice u odnosu na ekstrakte ili sok. Sveže brusnice su pune hranljivih materija, a sušene brusnice su prerađene i sadrže više kalorija nego sveže, i to zbog dodatog šećera. Međutim, i jedne i druge brusnice obezbedit će vam ugljene hidrate, vlakna i vitamine. Međutim, u bilo kom obliku koristili brusnice, obezbedit ćete sebi kvalitetnu, ukusnu i zdravu preventivu za mnoge tegobe, pogotovo infekciju urinarnog trakta.